Storytime o tome kako sam prevaren na Deep Webu, iz toga izvukao novac i umalo postao kriminalac. Hajde da krenemo. Ćao svima, ja sam Zebra i dobrodošli u novi video. Ako niste, prijavite se na kanal i postanite deo bande. Gang is great. Obećavam da ne radimo kriminalne stvari ovdje. I pre početka videa, ako niste na ovom spisku, napišite vaš nadimak u komentarima. Projekat se zove Tvoje ime na mom zidu i više o tome ovdje možete pogledati. Hajde da krenemo. U srednjoj školi uglavnom dođe doba kada dete počne da želi da zarađuje novac, odnosno da ima pare. Jer mu treba bilo za izlaske, za investiciju, za igrice, za šta god, trebaju pare. I onda dođe do ideju ili da razvije neki biznis, ili da se zaposli negdje, ili nešto treće. Mali Zebra je, pored YouTube-a od kog ništa nije zarađivao, radio je fotografiju i ostale čuda, ali pala mu je neverovatna ideja na pamet. Mora, da li je bila srednja? Ovo je bilo 2019. Januar 2019. Ipak je bio fakultet. Još bolje. Svako dođe doba kada detetu džeparac nije dovoljan za njegove potrebe ili ti želje. Zebra je krajem srednje nešto zanimao se za Deep Web. Tražio sam neke random sajtove, nešto skroz nebitno, ništa ilegalno, samo sam onako istraživao iz zabave. I naletio sam na par sajtova koji prodaju neke stvari izuzetno jeftino. Ko ne zna šta je Deep Web, Deep Web je zapravo web, odnosno deo interneta u kom ne možete da uđete preko običnog pretraživača kao što je Google Chrome ili Firefox ili tako neki. Originalno mislim da je dizajniran kako bi pružio veću privatnost i sigurnost prilikom pretrage, ali je trenutno poznati i po ilegalnim aktivnostima koje se vrše na njemu, kao što su prodaje oružja, droge, kriminal, unajmljivanje ubice, nasilje, zloupotrebe i ostalo. Tako je. Odlična stvar sa kojom treba da se uđe u biznis. I sad od to doba popravljao sam neki telefone, šta već, ne znam ni ja. Prodavao sam neke stvari, tek sam kupio iPhone i dosta sam se zanimao za iPhone u to doba. Također preko kupujem, prodajem sam gledao, sjećam se drug mi je poslao nekog lika koji imao mnogo dobre dealove za iPhone, bukvalno. Nije upalo cene, ali veoma veliki popust odnosno na ono koliko se stvarno prodaje. I zvao se Phone Dealer. Nema više sad taj nalog, nije ni bitno skroz svakako. Zanimalo me je kako to i to sam imao negdje u glavi. Uzeo sam i na Deep Webu sam našao sajt koji prodaje Apple stvari. Ima puno zapravo sajtova koji prodaju tako neke stvari. Međutim, ovaj mi iz nekog razloga delovao stvarno da nije prevara. I plus je imao kao link, kao ne verovati ovim ljudima koji su kopirali njegov sajt. I kao imao je neke komentare tamo i email adresu za kontaktiranje i sve. Ko ne zna kako se inače kupuje preko Deep Weba, kupuje se korišćenjem kriptovalute. U ovom slučaju to bio Bitcoin. Zbog čega je tako? Zato što ne može da se prati ko je odakle poslao, koliko je poslao, šta je poslao i ko je primio. Samim tim nema povraćaja novca, nemaš zagarantovano da će neko da ti stvarno da nešto, ali također i ako neko želi da nađe ko je kupio od nekoga, ne može zato što je sve šifrirano. Bukvalno kad šalješ Bitcoin, šalješ ga sa neke random adrese na drugu random adresu, a adresa je mešavina nasumičnih brojeva i slova. Tako da, odlično za kriminalne aktivnosti. I sad ovo što ja pričam ne znači da na Deep Webu ne postoje stvari koje zapravo možete da kupite. Postoje puno ranji koje zapravo prodaju stvari preko Deep Weba i koje zapravo će da vam prodaju to što želite. Ali kad vidite ovako nešto, nemojte da verujete. Zebra je verovao da to može. I sad, kako sam ja to za malo postao kriminalac? Ne znam zašto sam mislio da je to bilo okej. Desperate times call for desperate measures. U principu kako oni daju te telefone i te sve stvari na popustu. Verovatno znate da kreditne kartice nisu skroz sigurne i da neko može da, ne da vam ukrade stvarno kreditnu karticu, ali da prođe jednim skenerom i da vam skenira karticu i da ima vaše podatke. Da, to se radi i to dosta ljudi rade i takve kartice ili kače na Deep Web
ili kupe Amazon gift cards, pa njih kače na deep web, ili rade ovo. Basically, oni šta rade je ukradu nečiju karticu, nečije informacije za plaćanje ljudima koji ne čuvaju toliko dobro svoje kartice. Kako oni ne bi koristili stvarno tu karticu, oni uzmu i pretvore to u nešto drugo. Zato što ako uzmu i koriste tu karticu, vidjet će se da koriste i kome šalju. Kupe nešto online i pošalju na neku random adresu, oni se odvezuju od toga da su ukrali tu karticu. Samim tim policija ne može da ih nađe. I tu ulazi ovaj koji kupuje, koji također šalje pare Bitcoinom i dobija od nekog trećeg lika. Znači ne ni od ovog ko ima karticu, ne od ovog koji je ukrao karticu, nego nekog trećeg lika. Treba da mu se pošalje paket na adresu. I sve je bilo legit, sve je bilo super, pisalo je kao šalje se kao poklon, tako da carina bude mala. Ja sam se naložio na to i rekao sam ok, ako ja mogu da dobijem upola cene neki telefon ili maskicu ili punjač ili bilo šta i da prodam ovdje za 25% popusta, svi će htjeti da uzmu. Ja nisam povezan sa tim što je on ukrao tu karticu, ali da? Da, to je način na koji sam ja razmišljao. Tehnički mislim da je nemoguće da market presuši zato što kriminalom dosta ljudi želi da se bavi. Ti koji skiniraju kartice će uvijek naći način da profitiraju od toga što će da ukradu nečije informacije. Svakako ja sam kontaktirao sam lika preko svog security maila, deep web maila, sam kontaktirao lika, pitao sam ga hej, da li radiš i druge stvari kao bilo koje sa Apple prodavnice, on kaže da, bilo koje sa Amazona, s Apple-a, sve jedno je, jako super, odlično i rešim se da platim to. Imao sam opciju ili da naručim kožne gaće za telefon ili da naručim wireless charger. To su bile najjeftinije stvari na sajtu. Gaće su bile, ja mislim, 10 evra, a charger je, ja mislim, bio 30 evra. Svakako, našao sam način da pretvorim pare u Bitcoin, odnosno kupim Bitcoin. I to je bilo doba kada je Bitcoin zapravo bio slab. Pre toga se desio ogroman boom za Bitcoin. Svi su ga kupovali i znate već onu veliku eru kad su svi htjeli da rade crypto mining. Kasnije, poslije toga kad se to se završilo, otprilike taj period, Bitcoin nije imao veliku vrednost. Uplatio sam $45, kupio sam 0, koliko god Bitcoina, otišao sam na sajt, ubacio sam u korpu, rekao sam buy. On mi je dao adresu, ja sam uplatio, kliknuo sam next i ono se vrti. I prvo sam se utripovao, neki deep web linkovi imaju problem sa učitavanjem. Duže se učitavaju, sporo se učitavaju i mislim da je do toga. Naravno da naredni put kad ubaciš nešto u korpu ti se pokaže druga Bitcoin adresa. Tako da te pare koje sam poslao, ja više nisam mogao da vidim. Niti sam mogao da kažem hej, poslao sam ovo. Poslao sam tu transakciju na mail preko svog deep web maila i on mi nije odgovorio. Do tad je sve normalno pričao, top, ništa mi nije više pričao. I onda sam ukapirao da je u pitanju scam. Pošto sam uplatio više dolara nego što je trebalo, jer prvo nisam znao koliko će aplikacija koja konvertuje novac da mi oduzme procenta. Također nisam znao koliko će aplikacija koja šalje novac da mi uzme procenta, a obe su sigurno uzimale. Tako da sam za svaki slučaj uplatio više kako ne bi više puta slao. Tako da ja sam trenutno na računu imao skoro $10. I rekao sam, znaš šta, ne isplati mi se da preuzmem ove pare zato što ću nazad dobiti $4. Pretpostavit ćemo da će Bitcoin ponovo da poraste, tako da ja ću ovih $10 da ostavim, sačekat ću par godina i kad se ponovo desi neki veliki boom, ja ću da vratim tih svojih $40. I desilo se! Trenutno je Bitcoin porasao, mislim da je $19,000 jedan, nisam 100% siguran. Trenutno je Bitcoin $19,330. Ja sam imao 0,00223433 Bitcoina, što je $43. Drugim rečima, ja sam profitirao. Znači, uplatio sam $42,99, sada imam $43,19. Ja sam u plusu. Iako su oni mene na deep webu prevarili i uzeli mi pare,
Ja sam u plusu. Također, ono što sam htio da se ubijem kad sam vidio, da ja nisam uzeo i platio taj wireless charger koji ne postoji, ja bi onih $42 koje sam uplatio sad imao 188. Ali, ne bi imao iskustvo, dalje bi možda htio da postanem kriminalac. Šalim se, nisam htio postanem kriminalac, htio sam sve da bude legit. Ne znam, nekako tad mi je delovalo to kao najlakši način da zaradim novac, iako nije moralno korektno za ljude kojima se kradu kartice, ali protektujte kartice bolje. Svakako, uzeo sam, pretvorio sam Bitcoin u dolare i on mi je logično skinuo procenat. Tako da trenutno imam $40,63. I onda sam uzeo da preuzmem te pare na svoj račun i on mi opet skinuo procenat. Tako da sam na kraju završio sa $34,2. Opet sam u minusu. Ali, hvala malom zebri što je obezbedio trenutno, zato što s ovim parama ću verovatno da objavim album na Deezer, Spotify i ostale platforme. Tako da, win-win. Tako da izgubio sam koliko? $7? 8? Bolje je nego da sam izgubio 40. Tako da to je bilo pametno što sam ostavio taj novac da se marinira, ali nije bilo pametno što sam se upustio u tako nešto. Tako da to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali u ovoj priči, da ste možda nešto zaključili iz nje, nešto poučno. Ne bavite se kriminalom, započnite svoj biznis i vidimo se u nekom od narednih videa. Ako ste uživali u priči, bacite like i prijavite se na kanal. Besplatno i uvijek možete promeniti mišljenje ako vam se ne sviđa moj ostali kontent. To je to. Vidimo se. See ya. Peace. Ra.